Mihajla Majorski i David Bašić su volonteri Kancelarije za mlade opštine Stara Pazova, koji već 7 nedelja obilaze starije sugrađane kako bi im pomogli pri nabavci životnih namirnica, preuzimanju lekova, podizanju penzija, plaćanju računa. Smatraju da je neophodno da budu solidarni i ovaj posao ih ispunjava jer znaju da rade nešto korisno, a svako koga su posetili ima svoju životnu priču. Slušali smo svakakve priče životne i dosta smo obilazili. Ja sad u posljednje vrijeme radim 2 puta nedeljno, pre sam malo češće. Iskustvo je, mogu vam reći, sjajno. Upoznao sam nove prijatelje, upoznao sam naše starije sugrađane. Zaista su njihove reakcije te koje nama vraćaju osmeh na lice i čine nam da nam ovo bude mnogo lakše i zanimljivije. Dolazak mladih ljudi s nestrpljenjem su uvek očekivali i Ana i Šimon Fabijan iz Stare Pazove, jer oboje su već zakoračili u 9. deceniju života i usled nemogućnosti izlaska iz kuće ovo im je mnogo značilo. Jednom do 2 puta nedeljno, neki put za lekove, Neki put, ali kad ide za leko, ovdje ide za vodu. Ona vodu mora piti, prolomsku vodu, ne smije u vodu piti. Nama mnogo znači i hvala im velika da su živi i zdravi. I hvala koji ih naputio tako. Da. Ne znam šta bi radili. Epidemija koronavirusa je izmenila naše živote. Iako je volonter od 2011. godine bio aktivan i u toku poplava 2014. Ivan Lozić kaže da je ovo za njega novo iskustvo. Samo je bila bitna ta oprema koju ćemo mi dobiti, odnosno maske, rukavice i to sve, da bi u neposrednoj komunikaciji sa tim drugim ljudima, ugroženim da kažem grupama, bili pošto smo s njima u kontaktu. U suštini samo nam je to bilo najvažnije, da imamo tu zaštitnu opremu, a ostalo sve smo rešavali u hodu. Volonteri su vredno radili, podeljeni u ekipe i svaka je dnevno obišla do 10 korisnika, tako da je od uvođenja vanrednog stanja bilo oko 1000 poseta starijim sugrađanima. I zato su oni naši heroji.